Je li istina da vam se žene često upucavaju? Ne. E, poligraf kaže da lažete. Nisam stvarno nikad po kazni spavao na kauču. Mogu sad da se vratim kući mira, neće me dočeka žena s kakvom oklagijom ili... Pozdrav, momčilo. Dobar dan. Dobro nam došli. Hvala vam, bolje vas našao. Nadam se da poligraf neće zabilježiti previše lažnih odgovora. Vidjet ćemo, ne znam, zavisi od pitanja. Počet ćemo sa tri uvodna pitanja. Molim vas da odgovorite isključivo sa da ili ne. Jasno. Je li vaše ime Momčilo Otašević? Da. Imate li 31 godinu? Da. Jeste li spremni za polaganje poligraf testa? Da. U redu. Molim da se skoncentrirate, krećemo sa testom. Je li istina da ste jedan od najplaćenijih glumaca u Hrvatskoj? Ne. Puno snimate ovih dana, Srbija, Hrvatska, Crna Gora. Svuda pomalo već. To već dođe duži niz godina. Najviše tu, zapravo sam i došao u Zagreb zbog serije prije 7, 8, 9 godina, više ne znam ni ja kad je bilo 2012, 2013 i onda se desilo da sam ostao zbog još jedne serije, pa kasnije zbog ljubavi. Ali da, snimam puno i radim puno i ne mogu se žaliti što se toga tiče. A gdje vam je najdraže snimati, u kojoj od ove tri navedenih država? A tu, mislim to je sad je skoro pa... Ne mogu da kažem kući sam, ali familija mi je tu i onda mi je najlakše zbog njih biti tu. Jeste li ikad doživjeli neugodnu situaciju pri snimanju ljubavnih scena? Ne. Jeste li snimali kakve eksplicitne ljubavne scene ili je to bilo samo ljubakanje? Pa bilo je sigurno raznih scena, do sada ako sam snimio nekih 10.000 scena, znači moralo je biti ljubavnih scena. A razmišljao sam što da kažem jer u principu je, bar meni, neugodno, neprijatno mi je kad se moram skinuti go pred tu 10-15 ljudi ili, ne daj Bože, u teatru pred 500 i pred njih 20 sa mnom na sceni. Ali pošto je pitanje bilo jesam li doživio neprijatnost, onda je ne, jer nisam nikad doživio neku neprijatnost što se tiče partnerke, partnera, bilo koga na setu ili nečeg takvog. Je li istina da vam se žene često upucavaju? Ne. Ne, poligraf kaže da lažete. Poligraf kaže da lažem, ali ja mislim da ne. Sad, da li ja nešto podsvjesno iščitam, to je drugi par rukava, ali to što ja, to s kim ja kontakta imam i s kim, recimo, radim, družim se, sretnem se, ja mislim da ne. Čak mislim da mi je da je to puno bolje išlo do prije 7-8 godina dok nisam postao mladi glumac za koga znaju i prepoznaju ga po ulici. A jeste li kao Crnogorac ikad imali problema u Hrvatskoj? Ne. Baš nikakvih neugodnosti. Pa, desila se možda nekad neka, evo, jedne se sjećam, ali ja to ne brojim u neugodnost, to je bio jedan pijani dečko u gradu.
koji je nešto prišao i rekao nešto kao ti Crnogorac, ja bih rekao jesam. I on je valjda odustao od bilo čega, smirio se i otišao. Slažete li se sa tvrdnjom da su Crnogorci lijeni? Ajde da probam sa ne. Iskren odgovor. Radi se o tome da mi jesmo lijeni, ali kad završimo sav posao koji imamo da obavimo. Ja jesam lijen u smislu, ako sam došao sa snimanja od 12 sati, da bih sad najradije da ležim kući, igram se s djecom po podu, da se nešto pojede i da se leži, da se odmara. Ako smo na selu, ako izlivamo neku ploču, zidamo među, kad to završimo, hoću ladno pivo i da legnem u ladovinu. Ali do tada smo radni, ono, čak i žurimo da što prije radimo, da možemo što prije da odmaramo. Jeste li ikad osjetili razliku u godinama sa vašom suprugom Jelenom? Da. Je li tačan? Tačan odgovor. Sada objasnim. Nisam je osjetio u onom smislu u kojem sam mislio da vas zanima. Tom nekom, muško-ženskom ili nečem, ili fizičkom. Osjetio sam je definitivno u nekom iskustvu, kad odlučujemo o nečemu, što ćemo, kako ćemo. Ja imam neki brzoplet odgovor i rješenje, a ona je stani i obrazloži zašto bi trebali nekako drugačije. Želite reći da je riječ vaše supruge zadnja? Da. Je li istina da se nikad ne svađate sa suprugom? Ne. To je nemoguće. Ja mislim da je nemoguće da se dvoje ljudi, ako se brat i sestra uspiju posvađati od iste majke iz istog oca, onda se i muž i žena mogu posvađati. Da, sigurno se nekad posvađamo, pokačimo oko nečega, raspravljamo ili što god već. Ja sam često znao spavat na trosjedu u dnevnom boravku zbog sličnih situacija, a ima li kod vas ovoga? Ja prespavam kod Maše u sobi, ali ne zbog tih situacija, nego zato što Jakša se budi da jede, ja hrčem, Maša voli da ja budem pored nje na kauču nekad i da ujutro se dignemo, idemo u akciju, tako da nisam stvarno nikad po kazni spavao na kauču. Prema vašem skromnom sudu, jesu li vam Hrvatice ljepše od Crnogorki? Da. Pa, govorio sam to zato što sam ja oženio jednu Hrvaticu. A sad, ko je ljepši, generalno nisam, kad me zovnu neđe na neko takmičenje, pa da odlučujemo o misicama ili o nečemu, moćemo da pričamo. Kako sad da odgovorim bilo što drugo, osim da ne znam. Znači, to je bio odgovor pod ručnom kočnicom zbog to, vaše supruge. Imao sam logiku, ako sam ja oženio Hrvaticu, kako onda da kažem da su... A mogao sam, a opet vidiš, ovo je spalo dobro i mogu sad da se vratim kući mira, neće me dočekati žena s kakvom oklagijom ili... Jeste li ikad čuli za neki slučaj seksualnog uznemiravanja vaših kolegica ili kolega u Hrvatskoj? Ne. A da ste... kojim slučajem to doživjeli, vi ste li prijavili to? Pa ako bi bio pametan, suzdržan i pribran, prijavio bih. A ako ne bih, a to se dešava tu, onda bi se nešto mnogo gore desilo, onda bih ja reagovao, pa bi napravio još veći problem, sigurno. Čak i ako bi to direktno utjecalo na vašu daljnju glumačku karijeru? Kako da objasnim, imam ženu, majku, sestru, ćerku, jednostavno ne znam kako bih reagovao. Kad se nekad ranije znalo nešto slično,
dogoditi što nije seksualno uznemiravanje, bilo na setu ili na probi predstave prema nekoj mojoj drugarici, koleginici, pa čak i ako mi nije drugarica, reagovao sam. Nije mi žao, no nekad je bilo malo i da se meni kasnije uzme za zlo da sam nešto ja tu neugodan bio, ali nije mi žao ni malo, ponosan sam na to. Momčo, hvala vam na današnjem razgovoru. Hvala vama. Imali ste samo jedan jedini lažni odgovor. To je one da li vam se žene upucavaju. Nadam se da kod supruge Jelene nećete imati problema oko toga. Neću, sigurno. Sretno dalje. Hvala vam.